Pozdrav svima, još jednom samo trenutak pažnje, malo da ste istuzali aparati za slušanje. Onda stupnik ide testiranje i još proizvodnje kad nam bude trebalo i nakon toga se možemo dalje širiti na liniju. Ne gleda se, ne zbrajaju se firme u vlasništvu i onda nikada, recimo, ovi podaci nisu dostupni. A kaj nije bolje od tu pa da vidiš ovo, ha? Ajde, vidi. Moćna jurulica koja je bolje. Jel vidi? Ču u auto. Da uđem. Polako.